Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Naš gost ovoga jutra, gospodin Vladan Glišić, profesor Jerko će vam se pojaviti vjerovatno u nekom trenutku, ali dotle dobro jutro i dobrodošli. I začito se, profesor Jerko, neka dobra knjiga. Neka. To je, ima opravdanje. Pa kao ja. Tamo. Priprema za sajam knjiga. Juče ja nisam mogao se oporaviti od sajma knjiga. Hoćete ići na sajam knjiga, na koje ćete ja sam juče bio. Jeste i? Obišao sam. To je bilo onako koketerija sa sajmom. Inače idem sistematski. Kad ja idem sistematski, onda jedno 100-200 kg knjiga treba da evakuišem sa... Mi smo obezbedili na kolica da iz Maksija smo mogli da uzmemo. Evo, profesor Jerko, profesore, možete ući slobodno, kaže Marić da ste se začitali, ipak je sajam knjiga u toku, shodno tome. Jedne godine je Marić došao potpuno fasciniran i šokiran činjenicom, poštovanje, dobro jutro. Izvijete što kasnije. Došao je šokiran činjenicom i bio je potpuno onako deprimiran, nije znao kuda ovaj svet ide, evo i naša tema savremeni čovek i savremeni svet, kad je rekao da je na štandu Kije Kockar bio red toliki, da je ona pobila apsolutno sve srpske. Ne, tad je potukla i Dobricu Ćosića i sve pisce, to su neki njeni memoari, nešto. Pa nešto. A bio je dirljivo, juče sam gledao na televiziji, ona kaže, evo, posle svega, želao sam da upišem pravni fakultet i da budem advokat. Koleginica. Evo, tvoja koleginica. A to je dobro. Znate šta, jedan je život. Da čovek otkrije knjige, posle strade, realitija, bila desa, šta sve nije u životu, udavala se, razvodila se. Znate šta, knjige su i na početku i na kraju naših životnog puta. Na početku, zato što preko knjiga upoznajemo prošlost, upoznajemo nešto što treba da upamtimo. Kako bismo inače znali, ko bi to predao? Može, predanjem, ali mi znamo da je ono ograničeno i da su kulture pismenosti zbog toga uvek u prednosti i mnogo razvijenije. A neki način se nalazi i na kraju naše živote, jer ako ostavite neku vrstu traga o sebi, onda živite samo dok traju ljudi koji su vas poznavali. Kaže George Steiner, jedan zanimljiv pisac i tumač književnosti koji se iz Ženeve vratio u Oksfordu, onako u velikom stilu, bio lepo primljen. On kaže, sreće je što, kaže se, u nacionalnoj biblioteci čuvaju telefonski imenici. Jer mnogi ljudi prašni trag svoga postojanja ostavljaju samo u njima. Ali evo, kad čitati knjige? Ja ne mogu da zaboravim nekad, kao mladić, ja sam jurio po gradu pametne ljude. Viđao sam se, kad sam imao 20 godina i sa Crnjanskim, i sa Dobricom, i sa Antonićem, i sad veliki su bili saloni kod Dušana Matića. I tu su razni dolazili, tu se subotom pre podne komentarisali nove knjige, šta se dešava u svetu i možda nije to lepo da pričam, ali je, eto, pojavilo se Vreme smrti i Srpski rat i mir i sad svi komentarišu. Dušan Matić, jedan od 1300 kapuara, kaže, Dobrica naivno veruje da u vreme dobrog Čikapere Karađorđevića su novine bile poštene i da je izlazilo na naslovnim stranama istina. Kaže, novine su i tad lagale, a Dobrica je to prihvatio. A onda Slobodan Selenić, jedan obrazovan čovjek, fantastičan pisac, svetskih vidika i znanja, kaže, ja bi zabranio da matori ljudi čitaju ozbiljne knjige. Kaže, o čemu se radi? Pa kaže, evo Dobrica, Rat i mir, Dostojevskog, filozofe, sve je to čitao u ozbiljnim godinama kad je izašao iz CK. Kaže, to treba čitati za lektiru, kad je mlad čovek, kad on, kaže, ima u kom vremenu uzrasta čovjek treba da čita koje knjige. Profesor, je to tačno? Jeste, to je nesumnjivo tačno i to svi koji se bave pedagoškom psihologijom i andragogijom znaju vrlo dobro kao razliku. Ljudi treba da čitaju u formativnim godinama, što pre počnu to bolje. Jer tad utiče u te knjige na njih. Tad ulazi direktno u čoveka kao da neka vrsta novog genetskog koda, kao neki softver da instalirate
u neko biće koje je rođeno. I do 12. 13. godine su glavni procesi zaokruženi, što nije bez izuzetaka. Imate ljude koji su vrlo kasno učili da čitaju ili su ostali nepismeni gotovo od pola života, pa su docenti napravili velike karijere u raznim stvarima. Ali to su izuzeci, to nije pravilo. Pravilo je dakle da decu treba obrazovati od druge do pete i onda od pete do 12. 13. godine. I treba za vitiru, za osnovnu školu, za gimnaziju, šta se čita na fakultetu? Ne, ne slažem se sa vama. Nije to teže nego ikada, ali je ambijent nepovoljniji nego ikada. Ko što se jezici bolje nauče u najranijem dobu? Pa jeste, to je način... Jer se onda usvajaju. Tako je, onda ih usvajate, postaju deo vas. Naime, uvijek je bilo teško. Ljudi su pre svega danas u proseku mnogo obrazovaniji i obavešteniji nego što su ikada bili. Informacije su mnogo dostupnije, to je vrlo demokratično, ne možete se buniti protiv toga. Nemam ništa protiv interneta i YouTube-a na koje možete da gledate. Recimo, ja sam prvi put u životu gledao predavanja Gadamerova na YouTube. Sad sam neki dan komentarisao, odslušao sam celu seriju predavanja Judith Butler, mislim, iz Ciriha. Neka su i dosadna, nije to sve tako fantastično, ali taj Gadamerov osmeh sa kojim on govori, pa to je fantastično. Prosto doživi jedno za sve vremena. Ali u tom moru informacija često mi nismo u situaciji da razaznamo šta je šta. Evo recimo, kad nije bilo interneta, kad nije bilo društvenih mreža, kad su novine iz inostranstva za nas bile kao humanitarna pomoć, mi smo možda bolje znali o izložbama u Parizu, o Njujorku, o književnim, jer nam je to mnogo značilo. Kao ljudi iz provincije su više u toku s tim šta se dešava u Beogradu, nego mi kojima je to sve na dohvat ruke. Slažem se sa tim. Dakle, obe su ti slike veoma dobre. Prvo, taj salon Matićev, u kojem ja, nažalost, nisam bio jer sam premlad, ali sam čuo razne priče, ima ponešto i zapisano o tim vremenima. To je bio jedan način da razmijenite informacije u vreme kad niste mogli da razmijenite 100 poruka i da se čujete čak neko ime. To su bili švedski ljudi koji govorili jezike. Izvanredno. Pa Matićev bio jedan od najobrazovanijih ljudi svoje epohe. Mislim, dakle, to apsolutno prigovora nema. Da li je bio najimaginativniji, najbolji pisac, to je za debatu. Ali da je bio jedan od najobrazovanijih ljudi svoje epohe i da nema to što nije znao, to nema nikakve dileme oko toga. To je jedan oblik duhovne kulture koji danas ostavio utjecaj. Ti ljudi su privatno bili kao Google, kao ove društvene. Bili su enciklopedijski obrazovani, bili su duhoviti, imali su jedno osjećanje uzvišenosti, dostojanstva i posvećenosti i vredilo je učiti od njih i od njihovih učenika također. Konjuktura se promenila. Danas, nažalost, postoji jedna vrsta prostačke psihologije i propagande, da nije važno šta radiš, nije važno kako si, samo ostavi mene na miru da ja zaradim što ja treba da zaradim, a ti vidiš šta će sa sobom i onda bolje te umirim, da ti slučajno ne bi primetio šta ja to vreme radim i čim i sve džepovima moja ruka. I onda ajde, divno je, ne znaš ništa, pa i to je to, to je tvoj izbor, ti si hteo da ništa ne znaš. Ne umeš ništa, nemaš ništa, ne možeš ništa, pa evo ti si tako izabrao. To je jedno upoređivanje ljudi da budu plebs u najgorem smislu reči, a onda je posljedica toga padanje nivoa respekta prema onome koje je nešto učinio sa sobom. I tu sad postoji jedna razlika, Vladane, evo sada kada govorimo o svim tim informacije i znanje nisu isto. Danas zaista imamo previše mogućnosti za sve žive informacije i to su površne informacije, znanje je nešto drugo. I sad se postavlja pitanje, da li zaista internet kao takav u savremenom dobu može da nas edukuje kao što može na knjig? Vladane, ovo što pričamo, profesor, kad bi obojica želi da se kandidujemo za nešto, to bi rastalo glasače. Mi ne bi ni 0,01, a da lupimo nešto, da prostački kažemo, da kažemo nešto što biti ne može, to bi bila šansa za uspjeh. Šta je dovelo narod do toga? Ovo što si Milomire rekao je dobar izgovor za moje političke neuspjehe. Ja sam ti govorio, Vladane, previše si pristoja za ovu prljavu politiku. Stvar je u tome što ta površnost informacija ima dve dimenzije. Jedna je ova anestezija o kojoj profesor govori o tome da vi treba da se umjesto života u realnom svetu, gde je vrlo teško. Prvo, srećete se sa konkretnim ljudima koji nisu baš uvek po vašoj meri. Uvek je lakše naći prijatelja preko nekoga hiljadama kilometara daleko koji ima slične stavove i za koga nikad nećete vi odgovarati, niti će on odgovarati za vas. Niti će doći u situaciju da vam se suprotstavi. Niti će doći u situaciju da u životu realnom budete neko s kim dolazi u neki odnos ili u neki sukob. Znači, prebacuju vas u virtualni svet, što je još jednostavnije, prave vam virtualne potrebe. Dakle, lakše nam zadovoljavaju potrebe. Jedan potpuno veštački univerzum se stvara
u kome čovek umesto ono što je najdragocenije u našim životima, to je vreme koje nam je dato, umesto to da koristimo, da se susrećemo sa životom, da živimo u realnom životu, da sebe stvaramo, oblikujemo na neki način i napredujemo i kako god, mi u stvari bežimo u jednu zonu komfora u kojoj prestajemo da budemo realna činjenica u ovom životu. I onima koji hoće da zavuku ruke u tuđe džepove, idealno da svi budu anestezirani, a da bi bili anestezirani, treba im dati što više raznovrsnih informacija. To je onima koji imaju potrebu da mozak uključe, ovima drugima dajete neke druge senzibilitete. Uglavnom, ljudi odustaju od svojih života i idu na društvene mreže. E sad, kao i nož, čovjek nož može da koristi da iseče hleb i da nahrani čovjeka, a može i da ga ubode. Tako i ovo nije nešto što je... Čekaj, umjesto lakše da dovoljno sami, mi smo često raspamećeni od društvenih mreža. Pa i imamo i problem jedan kognitivan za klince koji su dugo na ekranima, imaju problem za da se koncentrišu, jer ih ta dispersivna pažnja tera da ne mogu da se udube u jednu konkretnu temu. Samim tim oni su lakši za manipulaciju, pripadaju jednom novom modelu razmišljanja o kome će nauka tek da priča, ali mi danas imamo generacije koje su u problemu da razumeju neke stvari koje su naše generacije razumele. I sad šta je tu još jedna stvar? Sve se vraća na ono što svi mi smo, nas trojica, Katarina ne, živeli u vreme te komunističke priče. Ona imala puno loših lica protiv kojih smo se i borili. Ali imala jednu stvar koju imaju sistemi koji kažu da hoće da imaju obrazovanog građanina. Jer obrazovani čovjek je građanin i njega ne možeš da manipulišeš. Uključuješ ga u proces društvenih odluka. Ne isključuješ ga kao što je plebs, isključen kome daš falš školu kako danas prave. A komunizam je hteo da izgradi čovjeka koji može da razmišlja na svoj način pod kontrolom, ali ipak kad ti daš njemu bazu obrazovanja i svega ostalo, on će se snaći među tim ideološkim paradigmama. Ovaj čovjek koji nema nikakvu osnovu, njemu može da radi šta god hoćeš. E sad je to pitanje i sa ekranima. Kineski sistem, koji je također autoritaran, loš po mnogo osnova, ima jedan od načina kako upravlja dečiju pažnju i ostalo da zabranjuju deci da budu više od sat vremena na ekranu u toku dana. Šta rade? Znači, isključuju ih iz virtualnog sveta i vraćaju ih u realan svet gde moraju da se izgrađuju, da se potvrđuju, da sebe pobeđuju, da se takmiče sa ostalima, da osete tvrdoću života. Nasuprot tome, deca koja pobegnu u virtualni svet, em kognitivno razbijaju svoju pažnju, em žive u uslovima u kojima im je sve dozvoljeno, u kojima oni mogu da budu likovi iz mašte, a u stvari zaboravljaju da ono vreme koje su dobili kao najveći dar gube za izgradnju sebe količno. Evo, malo pre sam se nadovezala na profesor kada sam rekla da je danas teže nego inače. Moja deca imaju sat vremena ograničeno dnevno. Postoje danas razne aplikacije, Family Link koji je već dat putem telefona, i oni su prokomentarisali jednom prilikom kako svi njihovi drugari to imaju i da su i oni jedini oštećeni i oni se osjećaju oštećenom. Dakle, mi živimo u društvu koje nije samo naša vaspitanje i naša kuća, i sad je mnogo teško to prosto objasniti. Svojevremeno su interpretacije raznih velikih dela bile u vidu knjiga, pa i tu interpretaciju moraš da pročitaš. Danas putem interneta... Mi smo se smijali kad se pojavili velike romani u stripovima, pa... U šest strana ceo, ne znam, to su i tako je. Na Google nađemo prepričani najveći roman. Ali danas je to još lakše, još manje informacije se prikuplja. Ima stvari koje su teške. Ne možete promeniti duh vremena, ne možete zaustaviti tehnologiju i ne možete ići unazad. To ne postoji. Kad idete unazad, upropastite društvo još gore. Vi morate idete u skladu sa svojim vremenom. Ima stvari koje su jako lake. Ne postoji ništa što je na svetu jednostavnije nego zabraniti upotrebu mobilnih mreža, telefona u školama. To traje 2 minuta, bukvalno. Konsenzus da se to postigne, kad bi to pitanje smeo neko da iznese zaista ozbiljno, bi bio postignut momentalno. Ne mogu zamislim ljudsko biće koje bi bilo protiv toga da deca kad idu u školu ne koriste nikakve mreže, aplikacije i telefone, osim za obrazovni proces. Evo, to je vrlo jednostavna stvar. Evo, možemo kažemo, evo danas, nas četvoro, pokrećemo inicijativu, dakle, da se u svim školama u Srbiji za vreme dok su đaci u školi zabrani korišćenje bilo kako. Od ove godine jeste. A prvo je bilo kad se pojavio digitron na matematici da se koristi. Nažalost nije. Zaista. Idite u škole, pa pogledajte. U ovoj našoj školi, Vojvode Mišić, striktno se poštuju pravila. Možda će biti za koju godinu ako to bude sproveden zakon, jer to je ogromna razlika između nekog propisa koji se tako izbaci kao lepa rečenica i onoga što je stvarna praksa u školi. Kod nas stvarno, evo, ja kažem, postoje primjeri gde to stvarno funkcioniše. Već decenijima govorimo o smrti knjige. Ma to, možda je ceo 20. vek se govori, ali to nije, evo, recimo, sad je sajam knjiga, to je bijan praznik. Ne postoje
takvi sajmovi. Postoji sajam u Frankfurtu, u Leipzigu, u Parizu, ali ovako da ljudi kupuju, da nose 20-30 kila knjiga, to nigde nema. U Frankfurtu ne može da se kupe knjige. Uglavnom, to samo gledaš u štandove. Tako je. Potpuno si u pravu. Dakle, ovaj sajam knjiga je jedno blago. Ono nije nastalo samo od sebe i njega je neko napravio i neko vreme odnegovalo. Treba ga čuvati, a ne ugrožavati i dovoditi u sumnju i opasnost. To je jedan oblik, jedna forma postojanja i komunikacije koja je izvanredna i jedna nasljeđa socijalizma koje ne moramo sva nasljeđa da odbijemo. Nisu ni levičari bili najgori ljudi na svetu. Imali su oni neke ideje koje su bile vredne. Kao što recimo ideja opšteg obrazovanja. Zato to nije levičarska ideja par excellence, to je republikanska ideja. Republikanska, ali je bila prihvaćena i bila je sprovedena čak sa nekim dozom nasilja. To je nasilje meni odvratno u svakom pogledu i obliku, ali negde može biti korisno kao pritisak na ovakve okolnosti. Sajam knjiga je praznik zaista uvek bio. On se malo izobličio, malo zbog onih 90. godina i one krize koje je postojala. Malo se izobličio zbog velikog pritiska trgovačkih lanaca koji imaju drugačije interese nego mi i koji na drugi način... I industrije knjige. Mnogi izdavači su postali prava industrija. Ja sam protiv ideje industrije knjige i uopšte to je, dakle, industrije, kulture i cele te priče o kreativnim industrijama. A profesor, postoji izdavač u Beogradu koji izdaju godiše 400-500 naslova. To je ranije, evo ti si bio u prosveti, glavni čovjek, ali to nije izbujza, nije bio tako. Pa bilo je 300 i nešto, do 341. godine je prosveta imala svakog dana po knjigu. Ima u tome velikog uspeha i ukoliko čovjek napravi dobru mešavinu popularnih knjiga i vrednih dela prevoda ozbiljne literature i dela domaćih autora, ja nemam ništa protiv, dakle, toga da objavi 10.000 knjiga ako može, mada to na neki način ruinira čitalačku publiku, jer ti onda onih 5.000 ljudi koji bi pročitali vrednu knjigu podeliš na to da po 1.000 ljudi pročita malo manje vrednu knjigu. Zato su nekad postojali urednici. Kad uđeš u Novit, kad uđeš u prosvetu, kad uđeš u Bigs, ako ti prosveta, Novit, ne izdaju knjigu. Ti nisi pisac, možeš da štampaš i sam. Svi domisli kad sede, dakle, Jovan Hristić, Vasko Popa, Miša Stambulić, mislim, Ivan V. Lalić, Stevan Rajičković, Miodrag Pavlović, Miša Pavić. Ako oni puste knjigu... Mislim, prosto ti si nagrađen tog trenutka kad su oni tvoj rukopis uzeli u ruke. Danas je to malo vreće. A kad su se smijali Milisavu Saviću, kad je on govorio da je Milorad Pavić genije i da je hazarske reči koji je odbijen od raznih izdavača, koji niko nije shvatio šta je to, mislio neka igračka. Teško je shvatiti knjigu koja će doživjeti svetski uspeh ili koja će nešto promeniti. To je napor i čak od velikih svetskih izdavača gde imaju vrhunski urednike sa kojima se mi možda ponekad možemo meriti, ali u principu možemo samo odlučiti od njih. Vi vidite koliki je to trud, koliko to zahteva odnegovanu pažnju, usredsređenost, jedan fini osjećaj šta da izabereš koji nije uopšte bezazlen. I kod onih koji biraju tako, pa vi znate da postoji racio 1:3 ili 1:5 gde stvarno pogodiš ono što će biti knjiga koja obeleži jedno vreme. A biraš od najboljih knjiga. Ovo je izvanredna stvar. I također moraš imati mlade ljude koji imaju osjećaj za trenutak, novi senzibilitet. Nešto meni sad dati da ja biram rukopise klinaca od 20 godine, ja to pola neću razumeti. Kao na kinje. Ali neko mora da bira vrednost. Kaže Marić da nekada, pošto je on sakupljač, neko je skupljao salvete, neko sličice, Marić stare novine izdanje, kaže da češće se današnjost i budućnost mnogo bolje vidi u tim starim... I novinama i knjigama. I novinama i knjigama, i tim kolumnama, i svi pripravljaju. Jer ovi ljudi kaže nikad ovako nije bilo. Nikad. A ja kažem uvek je ovako bilo. Šesti put je ovako. Pošto Marić se seća, vi znate, on ima preko... Dobro, Marić je svedok vremena. Ovo čovjek koji je s Gavrilom Princima ubijao Franka Ferdinanda. Jednom prilikom, moram samo da vam ispričam ovo, ako nas čeka duša, jednom prilikom Marko Dolaš dan danas prepričava to. Kaže, neki gost je pričao o tajnoj večeri i pričao neki događaj. Marić okrenuo, kaže, ko da je juče bilo. Tako da, shodno tome, upravo tu leži možda tajna ne samo naše sadašnjosti, nego naše prošlosti, naše budućnosti. Čekaj, sad ako čovjek želi da bude nešto važno u Srbiji, da se kandiduje na izborima, najvažnije je da mu glava ne bude opterećena znanjem, informacijama, da bude otvoren za sve. Pristao sam, bit ću sve što hoće. Kaže, Džoni Štulić imao ništa novo pod neonom.
a u stvari to je stara izreka da ništa novo pod nebeskim svodom, a u stvari mi imamo jednu čudnu situaciju sve ove naše generacije. Mi smo možda jedna generacija ljudi koja je u svom životu doživjela toliko radikalnih promjena, kakva se nije u istoriji dešavala, u smislu tehnoloških revolucija, svega toga što je radikalno menjalo okruženje i odnos između ljudi. Tako da sve ovo što je do sada bilo, ti procesi dugog trajanja, oni čovjeku daju mogućnost da otprilike može da nasluti šta će se dešavati. Ali samo jedan događaj koji je radikalan u smislu toga da se to nije dešavalo do skora u našim iskustvima, potpuno može da promeni. Evo, ti si kao mladić iz Aranđelovca. Vas je sve zaudeo Danko Popović i knjiga o Milutinu. I to je sigurno knjiga koja je najviše uticala na srpsku sudbinu. Više nego ogromni tomovi Dobrice Ćoća, treba to čitati hiljade i hiljade strana. Ovde sve srpske nepravde, nesreće na 100 strana. I mislim da je naše ograničenje upravo na toj knjizi. Nama je više vredila ona lipa u Dankova kod koje su dolazili svi iz Francuske 7 i ostalo, pa smo u tom trenutku kad nije bilo interneta i tih stvari imali priliku da čujemo takve ljude i to je pomeralo neke stvari. Ja se sećam prvih šokova kad sam čuo za stanje srpskog naroda. Ja kao srednji školac razmišljam, pa čekaj, ako je to tako, što ne izađemo na ulici i ne kažemo ljudima da promene stvari. A prošle, oni su kao generalizaciju ostavili crnu ruku. Slušajući Danka Popovića, čak su bili uhapšeni kao crna ruka nekih generalizacija. Je li ta knjiga možda najviše uticala na srpski narod? Pa ne znam, to je dosta jak sud. Ja sam pisao toj knjizi u Ninu svovremeno, pokušavajući da nađem jednu vrstu balansa između onoga što je nju učinilo popularnom i što je pretvorilo neku vrstu političnog znaka. Čekaj, to je milion primjeraka. Jako veliki tiraž, ne znam tačno koji, ali bilo je 30 izdanja ili možda i više, tako da teško pogoditi veliki tiraž. Ali između, dakle, njene popularnosti i njenog književnog stvarnog značaja postojala neka vrsta razlike. Međutim, ta je razlika manja nego što se obično misli. To je bolja knjiga nego što se o njoj misli. Ona je olako zbog političkih diskvalifikovana. Ona je zapravo bolje napisana i u njoj postoje i neke crte koje bi relativizovale to kako je ona politički operacionalizowana i shvaćena. Tako da ne mogu ja sad baš reći da to remek delo srpske književnosti, to je bilo preterano po mom mišljenju, ali mogu reći da je to knjiga koju vredi pročitati ne samo kao sociološki znak jednog samosaznanja i vremena, nego istovremeno je onaj trenutak u kome se vidi gde književnost napušta predrasude jednog doba. Tu gdje književnost napušta predrasude jednog doba, ideologeme jednog vremena, tu je ona prava književnost. Hvala vam najlepše iz ove priče. Nemamo gde drugde da odemo, nego upravo na sajam knjiga. Duša nas tamo čeka. Da, ljubazno molim sve gledalce da odmah krenu na sajam knjiga i da provedu tamo neko vreme, da kupe sebi i nekome koga vole da kupe. Jedina televizija koja vrši direktan prenos sa sajma knjiga. I pritisak ljudi da idu na sajam knjiga. A i oni u studiju moraju govoriti o knjigama. Moraju, tako je. Hvala vam najlepše.